Dayıma. Diyorsun, ne giyin domoya? Pozdrav se tebi se obraćam. Ćao. Kako si Savo? Dobro, ti. E, upravo krila leć, vjeruješ. Nemoj me... Majkem. Kakav si ti? Dobar, šta kontaš? Ništa, kontam je to. Spavat. I ti se vidim za beške. Pa još jedno odigram, sto bomba, poželio sam te, glavnik. Hajde, hajde. Vako, onako ćeš ne pobijeti. Šta kažeš, mači? Kaže, ovako i onako ćeš nas pobijeti. A mači, nek bacaju svi te. Šta ima kod tebe? Ima u Sarajevu. Ništa, naš, ako je vrijeme teško i tmurno, truba baš. Jesu u centru onda grada u Sarajevu? Ja sam, ja sam. Pa dobro ti je, mak. Ma, dobro je. Almina! Adela Mehmedović baca srce. Zapratite, to je od Mehmedovića supruga. Svi je zapratite. Svi je zapratite. Ne daj Mehmedoviću izgifta će kuću, sve će izgiftati. Vam se cirkusa. Kako mači, kako mači? A dobar je ovo. Hoćemo leć. Ba svaki dan isti je. Otišao ja spavu. Ne sluša me nikako. Ja. Ti bi mogao s Bekom da si igra. Ljudi. Pa dolaziš vamo, Savo, i kako? Kako ne dolazim, tu i to pitaš. Pa što znam? Samo jako, hvala. A, mači, bil ti se igrao Zriku? Pitate čovjek još. O, nisam još čuo. Bil se neko igrao Zriku? To. Pa ajde dođi do ljamo kod nas. Ideš u školu? Da. Koji si razred? Treći. A eto, Beko četvrti. Pa i on je trebao biti četvrti, ali sam ga sa 7 godina upisala. Nisam sa 6. Ljude, hvala svima. Gaga, nema mi gagi. Bi. Kad bude raspust, ajde dođi do nas kod nas i bude mjesec, dva, ako hoćeš. E, eto, dogovorili ste se. Jej, jem kod sve. Sve nekako da se meni... Voza traktor, Beko ne izlazi iz traktora. Pametno. Što? Vozate se ti, Beko, s traktorom, s kolima. Ja ću auto. Eto, dođi do ljavo, budi kod koćeš. Ako Bog da. Travel, hvala, hvala ljudi svima. Almedina, djava, hvala ljudi. Mehmedoviću, dopuni ovu ženu, nek baca šta da ljudi zaprati. Mehmedoviću, ne budi sebičan toliko. Pozdrav, pozdrav. Nisi mi rekao kako se zoveš. Danis. Samo jako, hvala. Danis. Danis, aha. O, 10.000 lajkova. Mehmedović, ugasti njoj TikTok. Ako zna ima ženu, gasti njoj TikTok pod hitno. I ako se upalim sa njom, ja ću vam pitati, gdje je muž, gdje je muž? Hvala, Stivim.
Odan sam. Dejano. Ljudi, bacite šta maćom za čokoladu. Malo prije sam ja kušu Makar kafu. koju ružu. Kićo, budi džentlmen na kraju. Hvala, Amina. O, hvala. Kako? Ćao, moći! Ćao! Anela, Prijet čujemo se. samo, vidimo se, hvala ti, čao. Gde si, Savo? Dobro veče. Aš pregovarat? Ja to se ne radi? Sava, brate. Sad je bijali. Prošlo 5 minuta, a ti nama sad, gdje se? Šta ima u Šekovićima, Tišće, u Vlasencu? Nemate da dođeš da vidiš. Bio sam neki dan, prolazi. To se nisi javio. Pa u žurbi bio s kamionom. Ja sam spoželio bar, ja što si? Da ne pitam. Kako nije stav? Znamo, znamo. Dobar je sa ovo. Hvala, Riki. Savo, Savo. Gdje je Beko? Šta radi? Čečka, čečka. A ušao nas pred gore, da spavat. Je sad nešto kako ženu? Ima šta uše, koji će vam matere, vam tamo tražite, to ba, nemojte se praviti lude. Naćemo ti, sam dođi. Vrijedan je ko ništa. Odakle ste iz Čađevci? Gornja Čađavica, Gornja Čađavica. Mi smo samo u Donjoj. Pokrao te poštene, mi zajedno. Pozdrav, Sav. Hoću sutra. Ne znam što. U Balkan. Aj, ljudi, pobedimo. Danele, Bašiću, šta radiš, ljubim ti duš? Šta je očemo? Našla sam ti čuru. Koju? Evo, moja jedna drugarica, ona ti je sa osmaka. Dobra, baš cura. Ma, vredna ko ništa. Vrednija. Evo ako je mlađa od 95. godište. 96. ona. Može, jel? Aj godinu ćemo nekako prebaciti. Crna, crna. Kao evo piše, perijem čistim. Njegova sam, kaže. Eto, Jovana. Sredo. Reći on, rekli se Jovi, tamo na onaj... Face bok. Javće se. Eto, Jovanica. Kako sam ti lagano na ta momka? Evo, čekam onaj poruk odmah, reći ovoj, znači nemoj se pravi luda. Idi, Jovana, javće. Jovana, imaš. Tumija, pol Balkan, hvala ljudi svima. Idemo u Bergiji. Ne idemo. Zaprate ove naše drugarice, zaprate naše komšinice, svi. Tako je, zapratite svi. Uzvraća Željka. Peki, Jesse, brate. Joj, pa ovaj Peki nema nikoga, a gifta, čovjek zaprate Peki, a ljubi vas, brate. Ko ti dao te poštene,
Ja se javla, Jovana, moraš biti. Ma nije, ma nije, ma ništa. Ja, daj me maršul. Gdje si gotovo leti? Daj me makar maršul, lakšije bi bilo. A javće se posle lajva. Gleda nas sad. Gleda, sad ona ne miga dok ti snimaš. Kako se zove? Jovana u Rumovci. Hvala ko ćemo letim u London. Šta ima? Jesi mi zaboravio? Jesi mi bikala? Evo odmah mi spadne. Daj mi im, jel to? Plava haljina. Da, jo. Daj mi im, bogat. Jel crna? Jes, tu je ta, tu je ta. Pa pratim ja nju. Eto, to ti je kad ste suđeni jedno drugo. Pa ima i momka. Nema, nema. Nema, otkud joj. Kak to? Samo svi me pitaju jesi mi kupio bika. E, pa nisi, ne, ja sam rekao dovesti bika, ali tako bilo. Pa gdje? Pa ajmo kad ćeš ići. Pa kad me zovneš, neću od tebe reći, ajmo da mi kupiš bika. Ti si rekla da naćeš bika na piku, da ja da ti dovesim. Aj, aj. Možda i tako. Roganju jednom... Evo javlja se. Šta kaže? Kaže da maršne vas iz Blajva. Nije moguće. Jo. Jel to... Bogan. Davdim, neka ljubomora već radila. Ja te sredila, a sad ja da jel. Ja sljebam, et kao je marš mi, kao je zdajva. Pusti ga zezla se, evo Jovani. E, Jovana, evo me gledam. Zapreći te, Jovana. Ćao. Aj, čao, Savo, vidimo se.